Imaćemo Medijanino kulturno leto koje će se održati sredinom jula, 16., 17., 18. i 19. Imaćemo tri ozbiljne izvođača i imaćemo jedno folklorno veče međunarodno. Trenutno ne mogu da kažemo o kojim izvođačima se radi jer je javna nabavka u toku, ali ćemo imati jako ozbiljne izvođače i bit će zaista veličanstveno ovog leta na našoj opštini.